uči, znači da ga napadam na ovakav način, odavde, i uđem s ove strane, da li vidite? Znači odavde, i uđem s ove strane. To jest, kako budete prilazili, okrećete vrh na levu stranu i uklizavate i sečete sa desne strane. Znači, ulazite, vrh u vašu levu stranu i onda uđete i sečete sa vaše desne strane. Migi do uši. Znači, probajte odavde, odavde, ovo i ovo. Još jednom, odavde, ovo i ovo. Probajte, sugijašiju u jednom koraku. Znači, u jednom sugijašiju treba da uradite napad. Ovo je celo kretanje nogu napad. Znači, kako stojite, sugijaši i uđete sa vaše desne strane. Znači, gledajte, odavde, partner za sad samo stoje, sad vežbate napad, odavde, sugijaši i ovo. Ništa više ne mrdaju nogu, ništa se više ne dešava. Probajte. Vidite. Čitava tehnika je da okrenete kuk ka paralelnom samokreni. Znači, ka partneru i ovde već motor. Pri čemu gađate preko ruku ka njemu i morate malo se spustiti, znači tehnika vam je ovo. Znači, kad partner krene, ovo je, već sam stigao, da li vidite? Još jednom. Ja još malo, da bi bolje okrenuo kuk, pustim da mi kuk iznese nogu u polje. Znači, i počušem. Prve dva, tri. Morate da uđete brže ove, jel? Još jedno. Jedan, dva, tri, jedan, dva, tri. Sad sam ja ušao brže, on nije stigao. On mora mnogo brže da uradi taj pokret. Radi se ovo. Jedan, dva, tri, jedan, dva, tri. Pravite. Hvala da dodirujete bokenom partnera, pošto nije pristojno. Tako ja. Znači, nemojte da partnera dodirujete bokenom. Sad probajte, znači, u ritmu. Nemojte partnera da dodirujete, samo naglasite gde ste stigli. Sad kako se vratite na početku, ovdje su u početku.